Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo napitak koji će vam zaustaviti kašalj odmah. Idemo! 3 supene kašike šećera sipaću u džezvu. Šećer sam stavila na šporet i sačekat ću da se istopi. Mešajte i pazite da vam ne zagori. Kada se šećer istopio, sipat ću 200 ml mleka. Šećer se stvrdnuo i sada mešamo i sačekamo da se šećer istopi i mleko da prođe. Kako se šećer topi, tako mleko poprima brown boju. Evo, mleko je proključalo i sada ću ga skloniti sa vatre. I na kraju ću dodati jednu malu kašičicu putera. Promešati i sačekati da se puter istopi. I ovako pripremljen napitak sipajte u čašu i popijte ga što toplije možete. Smirit će vam noćni kašalj, bol u plućima, mogu ga piti i deca i možete ga uzimati 3 puta dnevno. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U šerpu ću sipati 5 kašika šećera. Šerpu stavljam na šporet, uključit ću ringlu, sačekat ću da se šećer istopi i povremeno ću mešati. Šećer je počeo da se topi, mešajte i pazite da vam ne zagori. Dok čekam da se šećer istopi, reći ću vam nešto o lekovitosti lovorovog lista. Lovorov list je odličan za lečenje respiratornih organa. Bogat je mineralima i vitaminima. To su kalijum, cink, magnezijum, selen, gvožđe, vitamini A, C i B. Šećer se istopio i sipat ću 300 ml vode. Šećer se sada stvrdnuo, ali će se sada i vremenom istopiti. Sačekajte samo da voda proključa. Dok čekam da se šećer istopi i voda proključa, reći ću vam nešto o lekovitosti žalfije. Žalfija ublažava upalu grla, promuklost, kašalj, upale krajnika. Žalfija je prirodni antibiotik. Ako se pitate zašto se prebržava šećer, šećer, uopšte med i slatko smiruje kašalj. Sirup je proključao i stavit ću prstohvat žalfije. Također ću staviti i 5 sušenih lista lovora. I ovako ću izmrviti. Promešat ću i na nižoj temperaturi kuvat ću ovako 10 minuta. Nakon 10 minuta sirup je skuvan i ostavit ću da se prohladi. Sirup se prohladio i sada ću ga proceniti. Jedan limun iseći ću na kriškice, prethodno sam ga oprala sa vodom i soda bikarbonom. Limun je izuzetno jak antioksidans, prepun je vitamina C, jača imunitet, pomaže kod lečenja upale grla, gripa, bronhitisa i upale pluća. I sada ću u sirup ubaciti par kriški sečenog limuna.
Ovako pripremljen sirup uzimate 3 puta dnevno po 1 kašičicu i uveče pre spavanja da možete mirno da spavate. Teglu zatvorite i čuvajte u frižideru. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U jednu manju teglicu sipaću 100 g meda. Med jača imunitet i dobar je u borbi sa bakterijama, virusima, gljivicama i slobodnim radikalima. Dodat ću 1 supenu kašiku kurkume. Kurkuma je jedan od najjačih prirodnih antibiotika koji ne uništava floru i dobre bakterije u crevima. Dodat ću i na vrh kašičice crnog bibera, on će pojačati dejstvo kurkume. Crni biber snižava krvni pritisak, utiče na regulaciju nivoa šećera u krvi i olakšava probleme sa disanjem. Pa ću sve ove sastojke promešati i sjediniti. I ovako pripremljen prirodni lek uzimate ujutru 1 kašiku i prehlada i grip će vas zaobilaziti u širokom luku. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! 2 limuna spustit ću u činiju i prelit ću sa mlakom vodom. Uzet ću sodu bikarbonu i posuću po limunu i dobro ga istrljati. I ovako očišćen đumbir iseći ću na tanke kolutiće. Iseckala sam đumbir, a limun sada nosim da operem pod mlazom hladne vode. I ovako opran limun iseći ću na tanke kolutove. Zatim ću ukloniti semenke iz limuna. Sad će mi trebati jedna čista i oprana tegla i unutra ću ređati limun. Ovako stavit ćemo sa strane. Sada dodajemo seckani đumbir. Sad ću sipati malo meda. I nastavljamo sa ređenjem. Idemo limun, pa đumbir i med i tako sve dok ne napunimo teglu. I na kraju ću teglu zatvoriti sa poklopcem i ostaviti da odstoji na sobnoj temperaturi 3 dana do upotrebe. Upotrebljavate tako što uzmete jednu kašičicu, pojedete ovako samo ili rastopite u šolji čaja ili u toploj vodi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sirup za čišćenje pluća i protiv upornog kašlja. Idemo! Prvo što ću raditi, otopit ću 200 g šećera. Šećer otapajte na nižoj temperaturi, stalno mešajući. Dok se otapa šećer, prvo će se napraviti ovako grudvice, ali uskoro ćemo dobiti finu karamelizaciju šećera. Kada se šećer ovako fino otopio i dobije ovako smeđu boju, dodajem 300 ml vode.
Vidjeli ste kako se šećer stvrdnuo dok sam sipala vodu, ništa zato, on će se sada istopiti. Dok se šećer otapa, napravit ću smesu za čaj, dodat ću kašičicu korena belog sleza, 6 prstohvata žalfije, dodat ću supenu kašiku sušene kamilice i 6 lista lovora, koja ću ovako izmrviti. I sve ću to promešati. Evo, šećer se potpuno istopio i sada ću dodati mešavinu čajeva, promešati i kuvati ovako sve zajedno 3 minuta. Čaj se skuvao, sada ću ga poklopiti i ostaviti tako da se ohladi. Sirup se prohladio i sada ću ga procediti. Treba mi jedna čista teglica i cediljka i procedit ćemo tečnost. I sada ću teglicu zatvoriti i ovako pripremljen sirup čuvajte u frižideru. I ovako pripremljen sirup možete koristiti 3 puta po 1 kašiku dnevno. Sirup je idealan za smirivanje upornog kašlja i čišćenje pluća od šlajma. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj lekoviti sirup. Prijatno! Na mnogim videima na YouTube-u naći ćete naslov 150 puta jači od limuna i 30 puta jači od belog luka. Vidjeli su da taj naslov ide, pa ga forsiraju za sve i svašta. Istina je samo da je vranilova trava ili divlji origano jači 150 puta od limuna i 30 puta jači od belog luka. A dodat ću i da je 337 puta jači antioksidans od zelenog čaja. Idemo da napravimo čaj od divljeg origana. U bokal ću spustiti par sušenih cvetova divljeg origana. Zatim će mi trebati 300 ml proključale vode. Dok čekam da voda proključa, reći ću vam nešto o lekovitosti divljeg origana. Divlji origano odličan je antiseptik koji efikasno uništava viruse, bakterije i gljivice. Divlji origano je odličan antibiotik koji eliminiše Escherichia coli, stafilokoke i kandidu. U narodu poznat vranilova trava. Voda je proključala i preliću preko divljeg origana. Poklopit ću i ostaviti da odstoji 10 minuta. Dok čekam da čaj odstoji, reći ću vam još nešto o lekovitosti divljeg origana. Divlji origano odličan je u lečenju infekcija bešike, mokraćnih kanala, artritisa, bronhitisa, upale pluća, gripa, infekcije uha, grla, nosa, infekcije sinusa, jetre i upale prostate. Čaj je odstojao i sada ću ga procediti. Poslužit ću čaj i reći ću vam još da divlji origano sadrži beta-karoten, nijacin, bakar, mangan, gvožđe, kalcijum, vitamin K. Sadrži ogroman broj vlakana, odličnih za detoksikaciju jetre. Najvažniji sastojak divljeg origana je karvakrol.
Ova supstanca je glavni sastojak koji suzbija mikroorganizme jer bakterija prema njemu ne razvija otpornost. Ovako pripremljen čaj pijete 3 puta dnevno po 1 šolju pre jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!